Sledeći porno gerilac s kojim sam se družio bio je Đurica. Đurica je, kao i Dino, jedan od retkih koji ne krije čime se bavi. Za razliku od Dina, njega su njegovi prihvatili kao takvog, sve majke koje nije mogla se pomiri sa njegovim opredeljenjima do svoje smrti. Ostavio, ti si prošla na zeleno, a ja ostah na crveno. Ja sam Đurica Stanko, živim u Beogradu već 8 godina, bavim se svim i svačim. Radim kao poslovna pratnja, zaposlen sam na hotlajnu i snimam filmove. Pre godinu dana na moj poslovni telefon je počela da mi se redovno javlja jedna žena. Ona uporno odbija da pričamo o seksu, ali smo postali veoma bliski. Pa vidiš, ti stalno saznaješ nešto novo od mene. Šta ću ja saznati o tebi? A? Pa da reci mi zašto voliš ti tu pesmu. Što? A to je tajna. Aha, znači ja sam tvoj princ. Zašto žena zove? Ti zamišljaš mene. Gledaš u princa i zamišljaš. Ima žena neki problem, verovatno svoj, pa misli ako reši tuđe probleme, da će rešiti neki svoj problem, verovatno. Možda je neko simpatičan preko telefona, možda je neko liči na nekoga, možda neko podsjeća na nekoga, pa možda je nekad izgubila nekoga dragoga. Misliš, zaljubila se u mene, a... Pa mislim, zaljubila pa se u jest. Tebe, možda se... Kao navodno ne pričamo o seksu, uopšte preko hotline-a, ali... Zaljubljena, jel? Pa garanti zaljubljena u tebe. Druga verzija je da žena hoće svima nama da pomogne u nekom smislu i da nas vrati na, kako ona rekla, na neki pravi put. Nerado se vraćam u Vršac. Ipak nešto me vuče tamo. Sada živim drugi život. Želim da sam daleko od tog grada, jer me za njega vežu nevesele uspomene. Ali ne mogu da ga zaboravim i zato ponovo se vraćam. Ponovo i ponovo. Đurice, dobro veče. Dobro veče. Đurice, favorit, naš favorit, kada si audicija bila u pitanju. Zorice, ti si bila član žirija, molim te, kakvi su tvoji utisci? Ja sećam prva emisija posle, u stvari kad je bila skrivena kamera, pa emisija kad je bila, bile su neke primedbe. Evo, mi smo doveli Đurice, on je zaista među vremenom postao zvezda. Tačno. I to velika zvezda i miljenih svih nas, jedva smo čekali da večeras dođe. Naravno, ja ću, stojim iza toga, a nadam se i ti i svi mi da ćemo da pomoći. I da uspe i tako dalje, jer je zaista jedan divan, sladak i mnogo drag molog. E sad ćemo kratko, Đurice, ti se baviš pevanjem takođe, od kada? Da, od 89. godine, da radio sam. Dobro, trenutno si bez posla, ali tražiš posla. Bez posla, tražim posla. Ja. Eto, Zorice. Eto. Čujem. Ga i Vlajić naučio porški lodmar. E, Zorice, to je hit. Pa jeste, vidiš. A ne tvoja maramica i moja nana. Zveze. Da. Živjela si ti u cirkus, to je hit. Da ću. Ciganka te stara čuvala, kopišta si nije ni znala. Dalila te kao ružu, živjela si ti u cirkus, ljudi su te svi voleli. Dalila te kao ružu, živjela si ti u cirkus, ljudi su te svi voleli. Kassandra, Kassandra, lepotica zelena znana, Kassandra, Kassandra, uvek su zemo vasjana, Kassandra, Kassandra, lepotica zelena znana, Kassandra, Kassandra, uvek su zemo vasjana. Prvo, čime sam počeo da se bavim ovom, bavio sam se najnormalnijim poslom. Radio sam kao kondukter. Međutim, veoma brzo se pojavio oglas u ovdašnjoj panerotici, u kome su tražili ono muške i ženske aktere za snimanje porno fotografija. I ja sam ono javio, otišao na takozvanu audiciju
i prošao, jel? Evo, ovo je Vršac, moj rodni grad. Ovde sam odrastao, ovde sam išao u osnovnu školu. Najzad ovde sam proveo neke najlepše trenutke svog života. Bio sam i oženjen ovde, ali sam ga brzo napustio. Eto, čisto zbog neke možda porodične tragedije. Desilo mi se to da mi je umrla majka. Kao što sam rekao, bio sam u braku 3,5 godine. Imao sam sina od godinu dana koji je veoma brzo posle majke umrl. Tako da sam rešio da napustim ovaj grad. Jer sam mislio da me više ništa ne vezuje. Ovde imam svoje. Ako bar nisu živi, ipak njih obilazim. Obilazim i svoje žive. Ovo je ipak mala sredina u kojoj moj posao se jako, jako teško shvata i prihvata. Ali eto, ja se borim sam sa sobom i sa svima okolo da nekako preživim. Znači, blizaci, moci? Ajde, sam jesam. Ajde, učite se malo malo. Snima se neki dokumentarni film o meni i još o mnogim drugima koji se bave malo čudnim poslom za naše uslove. Kako ste reagovali kad ste čuli čime se bave? Pa malo, iz početka ne više onog mu je bila i majka živa. To kad sam čula od nje, malo bilo neugodno, ali posle što čujemo da to na više mesta ima, da to već, možda se kaže, pola ima u svetu. Da se to tako, kao što je moj unuk. I on šta može da... Šta mislite s ovom unuku? Mislim, ali ovako... Pa ovako je dobar. Dobar je, ima dobru dušu. Hoće svakome da čini dobro, za to znam. Mislim da krivo to što sad, što otišao odavde? Pa... To je jedino što nije ovde, to ono, slabo ga viđam, ja ne mogu da idem kod njega, ono, slabo dođe, to je, a ovako on šta radi, to nema nikakvi problem. Niti mu ja zameram za to, niti mu branim, niti sam ja kad nešto rekla. Mada bi volala da je oženja, da ima ženu, da ima svoju decu, svoju kuću. Ja se sam borim za svoj opstanak i preko toga što se bavim time, ja sam ono, odlazio i pevao po kafanama i na svadbama i gde sve ne znači, što bi rekli naši ljudi, treba imati muda za tako nešto. Jer ipak ljudi kad se opiju na tim veseljima i svako ima drugačiji stav, može doći do svega i svača. Imao sam frku dok se nije otkrilo, međutim, prvo dok mi je majka još bila živa, ona je, jer sam ja radio neke fotografije prvobitno i to igrom slučaja su bile fotografije ne sa devojkom nego sa muškarcem.
Tako da je ona prvo što je otkrila, otkrila je moje biseksualne sklonosti. A kasnije i sve ostalo. Tako da je ono, baš bilo frka. Mada je i majka, ono, prvo je plakala. Sad snimaj ti malo. Malo i mene da ima ovde. Evo ovde, tu mi je bivša supruga do skora stanovala, više ne. Ona se preudala sad, ima troje dece, inače udala se za mog kolegu harmonikaša. Igrom slučaja sam ih ja upoznao. Čak smo se družili ono svaki dan dok se oni nisu uzeli, a mi rastali i tako. Evo, ovo mi je tetka. U zadnjih par godina sam ono proveo kod nje, uglavnom kad sam dolazio, dolazio sam ovde. Ovde mi je teča koji popravlja automobile sa šegrtom. Ovo mi je kuma. Dragane, šta misliš o Đurici? O Đurici? Ja. O Đurici je dobar čovjek. Živi svoj život. Pa ja mislim o njemu sve najbolje. Šta mogu da mislim? Priči. Mama i tetka isto dođe. Sad možeš da me pljuješ kako hoćeš. Kako? Pokaži. Da me pljuješ sve što mi Nije šta. Samo fali. Samo pamet u glavi. Koju nema, ja. Pa da, on nema pameti, znaš. No, ja ne znam da ima negde se kupi, da mu dam. Kako se reaguje kad ste prvi put saznali? Nije jedini. Ja sam žena savremena. Pa šta da radiš? Pitajte njega da li gleda on neki moj film. On je sigurno gleda. Jesi gledao neki moj film? Nisam. Nis? A jesi ti gledao neki njegov film, nisi? Nisam. Nisi hteo ili nisi imao prilike? Nisam hteo. Mi smo savremeni ljudi, kako je to u inostranstvu, isto normalno. Svatamo mi i razumemo sve to, ali šta možeš? Ja su drugi da reagovali na to, to nešto smetli ste, zabranili. Pa drugi ljudi su, pravo da vam kažem, nerazumljivi. Sve se prave, važni, da to nigde ne postoji. A svudi u svetu tako. A šta on hoće da radi u životu Đurića, to možda samo odlučuje on i njemu niko nije gazda. Što se pornografije tiče, odabrao bih radije da se ne bavim više tim poslom, ali čovek ipak mora od nečeg živeti. S obzirom da sam ja ovde podstanar, plaćam stan, onda moraš usput, ovde recimo, nemaš ništa od pornografije. Kada dođem u Vršac, redovno odem u crkvu da zapalim sveću svojima. Verujem u Boga. On mora da postoji. Bog će me zaštititi i ja ću izdržati na mom putu. Thank you.
što si ti tužna nešto danas? Hm? Što ne znaš? Je li to zbog muzike koju ti pušta? Hm? Gukni. Šta je problem? Što tako izgledaš mi uplakano? Zvučiš u stvari. A? Alo, Vesna. Pa nemoj da plačeš sad. Na ovoj fotografiji nema Đurice. Nakon nekoliko čarki sa Stankovićem morao je da napusti posao. Sada pokušava da sa jednim austrijskim partnerom otvori svoju hotline agenciju. Zato često ide preko. Planira da uskoro sasvim napusti Srbiju.